Kako se snalazite ovde u Gračanici? Pa evo ti kažem, po kante sa njene u penziju, srcu ništa više. Da ne radim nešto pomalo ovako pivo. Ne, živite na mesecu za 200 dinara. I te 200 dinara možda da kupim za decu nešto. To je to od mene. Od minimala živim, mi majka što primi ovu penziju. A gde ste to radili? U Peronikovu Bogova sam radila. I tako živimo. Sada radim. Je li dovoljno novca da ne, se izađe? Ne, na kraj. Ne. Da kažu, gledamo sa oči, a sa usta ne probamo. Mnogo stvari. Ne smo u kuću da stojimo od lopovi, brate mili. Uzeli mi mašinu za pranje, uzeli mi frižider, sve mi lupali kuću, sve tangal, nemam čaš u kuću. A šta kaže policija? Ništa, i oni su povezani ko su s njim. Babo, babo, hej, erdelezi, sa oroma, dive kerena. No, ovo je, pravo da vam kažem, ima skoro 5 godina kako radim ovo.
peta godina bavim se s ovom sirovinom. Skupljamo pomalo najlon, ove pakete sa sinom, bez posla. Sa jednog minimalca, 12 člana porodice u kući. Kao što ste videli, dve sobe imam sa 12 člana porodice. Sin ima dvoje dece, ja imam četvoro sa majkom koja je bolesna. Sin ne radi? Sin ne radi. Jeste nešto pokušavali, tražili? Pa, pravo da vam kažem, ja nisam, Boga mi, jer oni kao navodno traže kao mlade da radu, ali obećavali su mi jedno, dva, tri puta da će da mi zaposle sina, ali nema toga ništa. Moj ujak rekao, hoćete vi da idete u Nemačku da vam pošaljem para? Moj otac rekao da, hoćemo da idemo i smo se dogovarali kako ćemo, šta ćemo i otišli smo. Krenuli ste odavde iz Gračanice? U Suboticu, od Subotice u Mađarsku, od Mađarske u Budipešt, od Budipešta u Nemačku. Koliko vas je koštalo, znaš li sve to? Mnogo, 4-5 hiljada evra. Jeste to putovali avionom, pa toliko koštalo nego? Voz, plaćaj taksi, plaćaj ono, kupi on klep, kupi cigare, kupi katastrofa. Mnogo, mnogo toga. Ta veza koju ste imali, ste morali i njemu da platite? Da. 1500 era smo platili za njega, samo šta je rekao, idete ovaj put pravo, on nije došao sa nas, nego idete ovako pravo i mi dali smo par s čoveku i otišli smo pravo i se smo izgubili 8 sati. Kako ste došli do tog čoveka? Ko vam rekao za njega? Jedan cigan. Naša familija. Pa imaš osjećaj da vas je prevario malo? Normalno. Da nije bilo ovog rata, ja nikad ne bih napustio Jugoslaviju, mislim, Kosovo. Nikad ne bih napustio. Bio sam oženjen, imao sam dva deteta. Imao sam super stanje, mi je bilo super. Ovako mi roditelji poslali par iz Nemačke. To ovako da sam imao za džeparac, ali ja sam radio. Posao je bio za muziku. Bilo muzičari, bilo svadbe, bilo sve. A od posle rata nema ništa ovde. Eto, hvala Bogu sad što ima nešto što se otvaralo kao firma u Kosovu. Nemačke firme, taj ko zna neki jezik, može da radi. Obrazovanje našim Romima ovde jeste da važi, treba im u životu. Ali posle školovanja, posle sve toga, nemaju, ne Romi, niti Srbi, ni Srbi, nemaju oni nikakvu, nemaju, dalje nema nikakvu perspektivu. Dete mi završio mašinski inženjer, snajka mašinski tehničar, nemaju posao. Kad odnesem u opštinu da se zaposli, gledaju da ima veliku školu, odmah ga odbiju. Kaže, ne može on da se zaposli, gluvo ne. A mašinski inženjer završio. Nema posao. Snajka mašinski tehničar, ni za nju nema posao. Nije bitno, kažem, čistač. Ja sam za to da bi radio dete. Al džabe, neće ga da primaju nikad. A i vi ste bez primanja? I ja sam bez primanja. Gde ste radili? U montažu Kosovo sam radio 47 godine. Izgubili mi papire u Kraljevo, ne primim ništa. Bio sam u direkciju u Novi Beograd, u Prištevarsku organizaciju, ta koja se zove ta. Bio sam tamo, ona kaže, poslao sam, kaže, dokumentaciju, kaže, za Kraljevo. Kraljevo kaže, nisam ih dobio, ne znam ni ja sam šta da radim.
samo da dođu da posetu. Eto, stavili plakatu. Gledaj da ti gledam. To je to. Jel imate nekog svog predstavnika u opštini? Ima. Ima. Evo ga ovde. Samo za svoje. Za svoje, za nas nikada ništa. Ko bega je direktor, samo za svoj džep. Trao mi 4000 da mi pravi kuću. A ja rekao 4000 da imam, ja bi pravila sama moju kuću. Koji oko da ti zvadim, lijevo ili desno. Baš ovako sam mu rekla, deci mi. Evo ovde sam došao, 77. godine, put nije ugrađen, ništa nije bilo. 2014. godine sam dao zahtev za put, nigde nema ništa, svaki 6 meseci sam produžao svaki ugovor da bi to uradio, ali ništa od puta nema. To je evo kako je čist bolest ovde. Ovo je i kanalizacija. I kanalizacija sred puta i put tu prolazimo sa decu, sa sve familiju. Drva mora da prenesemo odavde nagore da bi ložio decama vatru. Torbe nosim u ruke, nemam kako da nosim. Od 2014. molim, obećali mi. Inspekcija bila isto, džabi od nje, ništa mi ne pomažu. Inače ste hteli i sami da rešite... Jesam, ja sam rekao, kažem, dajte mi cevi i šoder koliko moguće napravim. Če kopam. Sa komšije polako, polako će kopamo da bi to završili. Da ne bi deca uvatili neki bolest. A hvala Bogu ima dosta naša deca. Mala unuci, imam 7-8 tu. Ima i onaj Bajram, ima isto. Ima ovaj drugi, ovde ima preko 30 unuka ima tu. Deca mala. Pa šta kažu u opštini? Obećavaju, kaže. Doći ćemo, će da radimo, nema bager. Kako nema bager? Evo, tu bio bager. Kažem, dođite da nam ravnate bar. Neće ni to. Kaže, doći ćemo, kaže, drugi dan. Da vam namestim. I čekaj, čekaj, 2014. Evo, 2017. Sad će i 2018. godina. Put još nema. Djelem, djelem. Lugo ne dromenca, mala dinen, baktale čavenca. Djelem, djelem, lugo ne dromenca, mala dinen, bakta leća vencar. Aj, romalen. Aj, čavalen. Idemo na stopu ništa, prijavimo snajku jer nema ličnu kartu prvo na iz prizere. Oni ne donese ono od lista, gde da idem, ko će da ti da od kuće to? Ko će da ti da? Kad smo živjeli toliko godine po tuđe kuće smo, to 99. Eva druga godina sam ušla tu kuću. I ne možete da nabavite lične dokumente? Ne mogu, kako da... Ima izvod državljanstva. Ima dete, kako se kaže, upusno liste, oni ne priznaju da mu pišemo decu. Deca su bedni samo onako, svi primaju socijalku, a mi ništa. Da ne primamo, sa jednu penziju živimo.
od 48. godine smo ovde. To mi je isto s mojom ocu, moj stric i ja tu. Preko puta su uglavnom Romi? Preko puta su Romi. Ali starosedjeci, oni prije došli nego mi što smo. Mi smo 48. došli ovde, a oni tu su bili. I kako ocenjujete te komšijske odnose? Tako mi Boga odlično. Odlično, Bog da. Ni sa Srbe, mislim, nema tu što sa njih. To da ti kažem drugarski, nema tu. Grota da kažem. Niti da ti fali veš, niti ništa, niti krađa, niti ništa. Od tada do dan danas, Bog da pomože. Lepše i pozitivno to što smo neko od nas ženio, dobio decu, stvorio porodicu, ali u svakom drugom smislu mi stojimo još uvijek isto. Ovde na ovoj raskrsnici gde prolaze ova pruga koja je pre otprilike 20-30 godina, možda i više, odvozila rudu iz rudnika Kišnice negde daleko, sada je nekako sve zastalo. Onog momenta kada je taj zadnji voz otišao odavde, druga je nefunkcionalna i sama romska zajednica je ostala tu, na nekom slepom koloseku. Vozovi više ne dolaze, vozovi ne prolaze ovom prugom, a i slabo i ljudi dolaze i odlaze odavde. Ostali smo tu gde jesmo, bez neke nade da će nešto lepše da bude. Ja planiram da idem opet u Nemačku. Ovde za mene nema život. Da idem u Nemačku da vidim dobar život tamo ima. Ovde posao nema, nema ništa. To je to. Kako planiraš da odeš? Pa preko Mađarske planiram da idem. Preko Mađarske, od Mađarske u Nemačku. Tamo da ostanem. Da vidim neku žensku, da se ženim tamo, neku Nemkinju. To je rešenje, ljubava? Da. Zašto ja imam Nemkinju tamo u Nemačku, kad idem. Imam moju curu tamo i kad idem tamo će se većem sa nju. Uzimam papir i ostajem. Thank you.